Moje ime je Jelena Kuzmanović, učiteljica sam 3.1, osnovne škole Vuk Karadžić. Mogu da s ponosom kažem da u ovom odeljenju imamo izuzetne matematičare, čak 3 nagrade osvojene na opštinskom takmičenju, to je za njih i ujedno poslednji rang, pošto su trećaci, ne idu dalje. Imamo medalju na atletici, tako da vladamo nekako svim oblastima i svih oblasti imamo po neku medalju i po neko osvojeno mesto. Vam kažem, iza svih tih uspeha stoji jedan rad, disciplina, što u školi, što i kod kuće. Oni su vrlo odgovorni i željni novih znanja, ali i osvajanja, naravno, uspeha na takmičenjima. Ja sam Milica Vučentijević, 3.1. Takmičila sam se u Hršu. Dobro, hoće nam kažeš iz kog predmeta se takmičila, kod učiteljica? Iz matematike, učiteljica Jelena Kuzmanović. I šta si ti uradila iz matematike? Osvojila sam 3. mesto. I kako je bilo? Kako je bilo takmičiti se iz matematike? Zašto voliš matematiku? Ajde, reci nam, zbog čega si se takmičila iz matematike? Jel voliš matematiku? Da. Kako je bilo takmičenje? Koliko vas je bilo? Bilo mnogo drugara? Pa nije, 5-6, tako nešto. Iz našeg odeljenja. A bilo mnogo teški zadaci? Kakvi su bili zadaci? Pa onako nisu bili teški. Ja sam Iva Jelić, učenica 3.1, učiteljica mi je Jelena Kuzmanović. Takmičila sam se iz matematike u školi Hrš, osvojila sam 2. mesto. I kaži mi, kako je bilo tebi takmičiti se iz matematike, je li bilo teško? Ne, nije. Zadaci bili teški? Nisu. Ne, nisu. Čuli smo da iz vašeg odeljenja bio još jedan drugar koji... Da, zove se Novak Milosavljević, on je isto osvojio 3. mesto. I on je osvojio 3. mesto, ali sad nije tu tako. Bolesan je, nije mogao da dođe. Jel ćete i vi sledeće godine, jel tako, da se takmičite i dalje? Da, hoću. Ja sam Todor Štetić, učenik 3.1, moja učiteljica se zove Jelena Kuzmanović. I to da šta si ti osvojio i gde se ti takmičio? Ja sam se takmičio na terenu Jasenica i osvojio sam 2. mesto. Kažemo u komfortu? U skoku dalje. Tamo smo i mi snimali i čuli smo da je bilo mnogo dece, mnogo onako velika konkurencija. Bilo teško? Nije mnogo, ali je bilo napeto. Bilo napeto. Kaži mi, jel voliš ovako sporte, če se baviš ovako sporte? Bavim se fudbalom i treniram 4 godine.